Jesus. Tiene con A. Lleno. Ahora, ah, sí. Je ti sedi igraš? Ne igram, da se bo zapravim. Da, da. Kaj so da slen? Ovo, gor, godaj. Keno. Ahnung, ich muss Keno. Ja moram jesti. Kenan pisa, ja moram jesti i onda. Ahaj. Ne, lako sam, ovo je bio jedno. Mislim, da, i ja sam to vidio sam, i to je od gesta. Uff, kako mi je razbio. Ne možeš ti meni ne razbio. What? Yeah, you can't kick me in my mouth. Can you shut up? Can you shut up? Thank you. Babuka je online. Evo, igramo. Čekaj. Čekaj, brz. Danas mi ken. Pisam. Jeno. Nešto je, tvoj, nešto je tvoj frajen pisao, Amir. Šta? Ovdje, gdje gledaj na Discord, ovdje, skroz dole, dole se... Ne, to je samo došao kad sam gledao Edu da igra. Gdje ga onda sad, dedaj? Sad, ja sam pisao i kad me pisao, ja ću te reći. Okej. Ajde, igram. Da. A sam je, može meni, mora meni izaći. Evo, samo počela igra, super. Soldaten, erobert und haltet so viele Ziele wie möglich. Ja, ist mir schon nicht so. Ah, Satz. Oh, Budoli. Sta. Pa evo, ja sam unišao jednom tankeru od moga kolege u igu naš, od mog teammateva, i on ide ubije sebe sam. Ja sam ti u Team Heinz. Team Heinz. Ne, da Heinz. Moj skor gdje uđu, moj. Aj u moj idi. Ti sam? Ja sam. Evo. Gute Arbeit! Die Ladung eingenommen! Evo. Schön, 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 ba, ne, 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 trebamo da je snajper. A čekaj, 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 čekaj. A, ne, ne, opet sam spano. Joj, buke. Dam tvoju pušku. Da, ti staš mi noj! Ne, ne, nemoj, nemoj, nemoj! Evo moje puške ovdje. Evo gdje sam ja, ovo ima moje puške. Moje snajpe. Gdje, gdje, gdje? Gdje sam ja ovo? Gdje se uzmo? Aj, nisam imao snajper! Nisam je trebao ni uživiti. Evo vidio, vidio naš timo. Sad se nama ovdje. Nama mogu biti. Če, če? Če da ja ovoga izbacim? Babo?
Evo, sve ne pričam. Okej. Okay. Sajdi? Ha. Znači sad uzmi snipe. I spone na mene. Okej? Okay? Okej, okay, hoću mi ću drugi skot. Če? Ko je ovo? Nije mi Naja je još. Naja je još. Neki, hajde spone na mene. Okej. Okay. Trebam brzo ozetni. Dok ti spawnaš, ja sam već... Dok ti spawnaš sada. Da, trebam razuzeti neki dobar snajper. Snajper je snajper, jo? Ajmo. Evo. I am a gun because I don't know. I am a freaking gun and I don't know. I am a freaking boy, I am a go. I am gonna fly an aeroplane. Judge. Čekaj. Oj, hamen sam. Zgubio? Nisam. Stell dir feindlich einen Panzerwagen! End. Denk. Friedrich! Ja, warte. Ne, warte. Hajde. Evo, dva ovdje. Hamit ćemo ovo. Ajde, samo uvijek. Vakon bih se punkse. Učiti ću na F. F je Friedrich, bo. Ok, ja ih kome. Ja. Friedrich. Jejt. Dob nekoga. Hoću doći F sada. Došao. Gdje si prenati gore? Jedno, hajde, uniđi auto. Gdje ću svoje uzeti? Ne, hajde ti nazad. Može ovako. Hajde, imam mi dva. Ne, to je glupo. Hajde on ići kod mene. Nadal, hajde ti imaj pušku. No. A jesi ti? Pa zato ne povedi, zato ne ide, ne ide s tim. Inako ja sam dobro snajpera. Ako Bog da umreš. Uj. Znači ja sad je volio da te neko snajper, najviše. Znači bas i to. Kill and snipe. I don't care. Oh, it's fine. I'm a goomba. Seid vorsichtig. Ich schläg dir das. Oi, Bosch, jeden. Ispoj ti auto, Hanze, ispoj će ti auto. Ma neće. Hoće. Sad mene zanima, evo, ja sam zaslo da pobjedim. Ko je ovo gore od? Hajde, od sam kod me. Okej. Okay. Vata. Evo. Ne, neću do. Dobro. Adam. Jesi ti?
Det är sinne är. Jag är sinne F. Fred men är. Joj. Hej stan, skud F, hej E. Inne. Jag är ombo. Det är så sant. Så kris. Idu kutumrich, a budale. Sajde, det se brzo sakre da se mog spona. Eto, eto ti. Thank you, Bjorke, thank you, Bjorke. Ja sam ti 50 put rekao sakri se. A ti nemaš polno ime od igre, bo. Kad kažem sakri se, onda se sakriš. Evo. Bože. Sam ti rekao da će. Ti smo svit, okej? Okay? Da, ja hazi večer. Ti mi ne moraš, ja znam što ja pričam. Nema. Ovdje ovo sve različite. Sari. Ha? Sad ću ovako, kad ja nas kažem ti to uradiš, jasno? Okay. I nećemo pobijeti. Jedno ti on je tim... Pođe sam dva ljudi, okej? Kill and care. Kill I don't care. Do you like poop? Like we said? Sajde. Ha? E ti znaš da sam ja live, da oni sve čuju sa punca. Ja sam sada live na YouTube, oni sve čuju. Nema još. A ja sam već nemo još. Ja. Sada čeka. Ej, solo. Anz, hajde žvam. Hoću ići solo. Kakav solo, hajde igra. Čeče. Iuuu! Dek ni izme. Mama štravi. Umre. Jes go ubio, bože dragi, zašto bi go ubio? Evo ovdje jedno kepo, gdje ga ubi? Kako? 9 puta sam ga sve... Ne si ga mogu snajperom, viš ti je malo je. Možda ne uzme i snajper, ne znaš ti snajperom. Evo, ja imam bio. Ljud svojk. Ospadam neko sonu, umros. Kak si mogu umrit? Deep white. Daj ište biti white. Znači, joj gledajte ovo. I like poop. You don't like poop. You should go away. Znači, koja sam pijem, zato mi sam čitavo vreme live. Ubim snajper, ubim me, doj še. Gdje doj? Da. Gdje si ti ture? Ima jedan snajper. Ja ću. Sine, ubio sam i rođom. Joj, župe. Eto, razbi sam u glav. Joj. Čep. Kas.
Oj, fajn ono. Ma sok. Sackboy. Zlubio? Sackboy je bio, Sackboy. Sackboy je bio. Kakav Sackboy? Sackboy. Ne, Sackboy, ali što je ona igrica. Sackboy. Na, Sackboy. Od Sackboy da čuješ. A znaš ti Hawkboy? Čeka. A znaš ti Hawkboy? Joj, de, sačka, skaka Hawkboy, de igra igrač? Ej, gledajte, gledajte. Sad ću. Gdje je snajka? Jebo. Lifestream. Oj, ovdje sam dva, znate. Ti sve nubio, ja sam tebe. Tri. Evo tank. Ubijem tank. Ja bi ozimo. Amza? A zašto ti ne bi... A zašto ti ne bi igrao PlayStation? Zato kad me uvijek zovem za PlayStation, neće da igram, okej? Nekada ne mogu, nekada mi se ne sviđa, nekada sam vanj. Evo jedan od. Ma jebote, ubio je mi jedan. Ubijete, haj, idi. Bože, djeteta, bože. Ja sam išao na D, okej. Nemoj ići na D. Vidje, evo, ode E. Ode E. Gdje će, šta smo sa i? Brigan, bojem. Ako ti je brig, onda ne moš ti igat. Zato ode da mogu pobijeti. A ko tebe je samo, haj tam. Ja dolažem kod. Šta mislim? Ubi me avion. Ima avion, pucat. Avion od ne. Ne, zanima me avion, gdje ste još? Gdje mi reći gdje? Da, još idem, da. Okej, još. Ako sam ja E, šta mene zanima o taj D? Nemo ići D! Ja sad ću opustati ovdje u spawn beacon, zbog neko koja čita vrijeme ide na D. Ovdje sam ja dva. Ješ ipak, šta mene zanima što je sudio? Evo, vidiš glupo. Pogodim ga plus da nisam se dobio. Ti si bad team. Da, ti si bad. Hajde sada idi na E. E, ne možemo zato kad E nam ošlo, zato kad ti nisi ići E sa mnom. Sad ću ja trebam diganti D, okej? Ne moraš D diganti. E sad ću ja prvi moj spawn biti. Dite, ne D ima... Ne, dite. Neki imaju 50 ljudi, šta je mene, zar mi izgubijemo? Zbog šta? Zato kad idemo čit brojemo na jednu zastav. Trebam prvo ovu zastavu. Ne moraš.
Mršom ga, ja ću sam onda ovo. Aha, ti nemaš pojma, kakav sam. Gledaš ti ovo, ja ću hamo numbr tako ne dođeš ovdje. Neću doći. Jedan sam ubio. Wow. Dva. Ubio sam elf. Ti sam ubio elf isto. Bravo, Hans. Hans, ja imam shotgun. Ja nemam sniper, okej? Okay? Ja nemam nije ubijati. Ti moj, ja nije kikat ti igra. Aj sam vid, sam i čuvaj. Čuvaj ću tako dođu. Sada idem i izbaci me iz igre. Haj, haj, haj jedan. Pa haj idi. Ti smo zvonu odigrao, šajmo onda. Ja ću ovo napraviti. Ođe s ovo. Joj, bogan ćeš ovo. Bogan ćeš. Neću nik. Eno i bamo i ti idiš na... Gdje izađi? Eto ga. Eto ga, kamo ja kažem da ne ide na to, malo ne ide. Bože. Evo, izgubili smo, zato kad ste išli čiti vreme na D, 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 nemoj ići čiti vreme na D. Bože, djete, znači nemaš pojme o igre. Jedan sam ubio, kog si ti? Cvrf. Jeste ti ubio cvrf? A, ja sam ubio cvrf, ti sam ubio... Ti si ubio elf. Se bolje sam ja u ovu igricu. Ti je bolji. Nikada. Neće nikada ni biti, nikada ni nisi bio. Nisam onda ćeš biti što se znači biti dobar. Ti ne znaš što je snajpan. Ti razgo, ti ja kažem haj snajpa, ti uzmeš zelda. Štum zelda. A Hamza je volko ubio. Ti si išao Hamze. Vreme rekao da idem ja, ne, ja nisam, ja sam išao što znam da. Zato sam iskugli sada, eto. Mogu se uzim shotgun, evo vidi, evo. Evo, ja sam dobar bio snajper i dobar... Ti snajper, ti si bio čit vreme shotgun. Ti si mu tu vreme shotgun. Otišao 6 puta, bio sam dobar. Ej, ko mi ne ispiši i šta sad hoće? Ja vam volim vojim... Šta voliš? Ja volim vojim najviše shotguna. Pa ti sam shotgun i kad ti drugi put kad ti ja kažem id na i, ideš na i. Sad sam izgubili zato kad ti ideš čito vreme na D i tamo i umriš čito vreme. Evo, Keno, još je ono en, evo ja sam pisao Keno 3, Keno. Evo, svako izađi iz naš trup zato kad ti čito vreme umri i zato smo i izgubili. Bože, dragi djeteta, bože, bože. Soldaten, erobert und haltet so viele Ziele wie möglich. Zero, ja, ja, nisam ni ušao.
Mi igram, hajú nincs. Szájdé. Nem úgy nincs törött. Zatkasz meg Discord, díj, zárgy is Discorda. Jaj, bogam, kakoj težko igrat sa tebom. Pam, pam, zato ovo je dobro. Svi s ovim ljudima sam ubio. Vidite, ja se ne... Ne. Ne, si. Si ovdje. Svi ima sad puno ljudi, bogam. Evo, ubio sam jednog već. Gdje si? Na D, gdje sam. Gdje sam imao ovdje ljudi. D. Ote, D. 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 Dora. D za Dora. Dora. Jedan dorčak si jedan. Evo, ja pravim medik ovdje za nas. Di, gdje mi treba medik, ja nijem život. Hajde dođu vam, ima ovdje, bogam. Ovdje kod ove kuće ima jedna. Sačkaj. Sineć sam ti, ja ću vam na tebu živit. Neć ti me uživit, da tko nisi kod mene, 50. put. Kačka. Bože, ja nemam života. Gdje se saki da se mogu spawn, šta triči? Evo, saki. Nemoj triči. Aj, ubijem, Hamza, tu do. Dole, evo. Gdje dole? Od. Tu, nad stepenc. Do. Evo, imaju dva. Dva? Da, dva. Ko, do. Ko, evo, ja ću spavniti do. A kako će ići, ako sam nas nad, kako će ići ko nije upti? Znači, izvedim pištol, ne smijem... Snajper, ne čuješ, ja ne snajper, okej? Snajper nije im izi. Pa snajper nije za teba, ti kaži da... Joj, gdje se pokni, ti traš tri gore da ti pokni. Ko? Ne, ovo je moj igrač. On skoči, ne mogu ići go. Ok, ima ovdje jedan. Puta! Aj! Ne, su prazni. Bandages, now! Lepa. Če, Hamza, odi spraj, zdaj dođi. Ti snajper, ti moraš ove lukti. Gdje? Ja! Ubi me. Dito, ubi me. Odi, Hamza, odi. Vidim. Odi. Ti smokni mog snajper, kad vidiš spraj. Joj, ne znam više ni gdje, iza mene. Ja umirem, ja već 5 kilo. Ja, če to vreme, s bogam. Ja bogam trebam meni, bogam. Joj,
život, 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 život. I ja bijam kao uvijek, Borgan. E, će se tebe meri, kaže tebe meri. Nekada su Bože dragi, nekada su ponosno skoro da su beba. Bože dragi, Bože dragi. Nis, ne možeš ni jednom ne slušati. Ko? Oj, moj babo ne dobio novo. Da. Oooo, kunaj. Nešto novo, ali ne znam kako se zove. G, ja imam tank. Aj, ti tank, znači ti ne znam kako si ga tank. Ej, dođu vam, dođu vam gore, ušte da tank. Aj, gdje me pusti, gdje? Vidim da ja idem tako da mogu jut. Evo, ja sam 30 klas. A ti si zeksu. 300? Da. Gdje si drete? Mhm. Gdje si drete, flat? Da. Ja sam šest, flat. Ne, ti si... Tink! Ja ću odbit. Tink od. Evo, poti. I umro sam, jebote. Dragi moj sine, dođu vamo dole. Sine, dragi, dođu vamo dole. Ima ovdje jedan puca. Ne bi došao s tankom, brat. On će meni lipo upt s tankom. A zdaj ti uzim tankove od kom. Moj.